protokol još uvek u ovom trenutku dok razgovaramo nismo dobili, očekujemo da to bude možda za pola sata, sat. Jednostavno obilazak je velike investicije, čiji je vrednost nekde oko 1.800.000 evra. Ne bih nazvao to otvaranjem, jer ovo već radi godinu dana, već smo imali ovaj vatrogasno postrojenje. Dobro, poseta obilazak. Tako je, znači poseta obilazak jedne velike investicije. Zašto Zorana Mihajlović, pa čita ovaj program KFA ide preko Ministarstva građevine. Na neki način, sa srpske strane, partner je Ministarstvo građevine, a ta sredstva se dalje distribuiraju prema nama. Ja obično to tako kažem, da uvek mi Piroćanci čekamo kad dođe neko od ozgo da nešto još zatražimo. Imate li neku ideju da joj nešto predložite za možda neki novi iskorak, neki novi projekat? Pa mislim da će pre svega između ostalog osvrt na ono što je bilo, to što je završeno i čini mi se najava tog velikog projekta postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, tamo će biti postavljeni i panoji upravo sa tim nekim idejama i sa praktičnim obaveštenjem. Nama će na raspolaganju biti opet preko KFE-a i preko Ministarstva građevine 14 miliona evra za postavljanje za prečišćavanje. Tu smo. Namjerno sam pomenuo to da stignemo do onoga što je u ovom trenutku veoma značajno. Skoro je predsednik Vučić rekao da će, čuli ste ono, ja sam vas pitao, negde 60-70 gradova dobiti neka sredstva, ali kako smo Vladan Vasić i ja zaključili, mi smo ih pretekli. A bar dva ili možda više koraka, ja bih rekao i pet smo ispred svega toga, znači uveliko se radi na ovom projektu. Znači već mesecima su ljudi ovde koji su postavili merne uređaje u šahtama, merimo količinu i kvalitet otpadne vode. To je preduslov da bi mogao da se uradi dobar projekat za postrojenje za prečišćavanje. Ako ne znate koju količinu vode imate, ako ne znate koje je kvalitet vode, jednostavno ne možete da napravite ni projekat. Znači, aktivnosti u Pirotu se već odvijaju uveliko i ja očekujem i zvanično da do kraja godine potpišemo ugovor s ministarstvom, trojni ugovor, znači Pirot, Ministarstvo građevine i KFE. Taj ugovor očekujem do kraja godine i sledeće godine nam se projektna dokumentacija i možda do kraja godine raspisivanje.